Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, posetio je u Kruševcu u utorak 29. juna vaspitno-popravni dom i hram svetih Onisima i Filimona. U pratnji njegove svetosti bili su preosvećena gospoda arhijereji, zvorničko-tuzlanski Fotije, kruševački David, remezijanski Stefan i izabrani marčanski Sava i ministar pravde Maja Popović. U svom obraćanju patrijarh Porfirije je ovom prilikom rekao: Svi znamo i imamo iskustvo da niko od nas nije savršen, tako? I da svi imamo razna, pre svega, iskušenja, a ponekad ne odolimo iskušenjima. Međutim, važno je da naučimo ono što stoji u Evanđelju kao poruka, pa i u nekim drugim knjigama verskim, to je da ponekad Bog dozvoli da imamo promašaje. To jest, ponekad Bog dozvoli da padamo, ne zato što je za nas pad dobar i što je pad vrlina, nego zato što ponekad ne možemo da naučimo šta je to zaista vrlina, šta je to zaista dobro, to jest šta je to nama korisno. Jer kad padnemo, onda se ugruvamo, samim tim to u suštini nije korisno. Ali u ovom kontekstu možda bude korisno kad osetimo bol, kad osetimo besmisao promašaja, onda u najmanju ruku za početak se trudimo da izbegavamo to što znamo da je pogrešan put. Kad kažem pogrešan put, ponavljam, u smislu da taj put nije za nas dobar. A onda u drugom koraku one kapacitete, to jest one snage, sposobnosti, one darove koje imamo, pokušavamo da usmerimo na ono što se zove dobro i što se zove vrlina, a to je zapravo opet nešto što nas ispunjava, čini nas radosnim, čini nas ostvarenima. Dakle, svi mi znamo iz svog ličnog života, i ja prvi to mogu da kažem za sebe, a siguran sam da ni ovi svi koji smo se ovde sabrali ne bismo drugačije govorili. Kad god smo uradili, dakle, nešto što je, da upotrebim tu reč, nemojte zameriti što ću reći, pogrešno, mi se nismo osjećali dobro. Može biti za trenutak da smo osjetili nekako uzbuđenje, čak i izvesnu sladost, i da smo pomislili kako je to super, kako je to fenomenalno, ali vrlo brzo, a siguran sam da to svako od nas je imao priliku da oseti, kad prođe to prvo osjećanje, prvo uzbuđenje, prvi osjećaj da smo uradili nešto veliko, onda dolazi gorčina, dolazi praznina, onda nam nešto iznutra ne da mira. I zapravo postoje samo dva puta, moguće odnose prema toj tački, prema tom trenutku. To je da bismo što pre zaboravili to loše osjećanje, onda idemo, radimo još više, još više i još više to što je loše, da bismo opet trenutno osjetili neko uzbuđenje, a onda opet dolazi praznina, pa onda ponovo opet činimo to što je zapravo loše po nas, i kako mi to kažemo u duhovnom životu, u jednom trenutku postanemo robovi tog lošeg stanja. To jest, mi znamo da nešto nije dobro za nas. Znamo da nas ne ispunjava u krajnjoj liniji. Potpuno smo svesni toga, ali pošto smo postali robovi takvih situacija, nemamo snage da se odupremo i onda po automatizmu činimo to što je loše. Tako da, ništa nije slučajno i loše stvari mogu postati na kraju dobre po nas ako iz njih naučimo i izvučemo za nas korisnu poruku. Vi imate veliku prednost što se nalazite na ovakvom mestu, što ste okruženi ljudima koji rade sa vama, koji za posao koji im se bave teško da mogu biti adekvatno nagrađeni ili, da kažem, plaćeni.
roditelji, kao što znamo, kad imaju jedno, dvoje dece, pa sa svojom decom često gube trpljenje, a možda i vi imate takva iskustva sa svojim roditeljima. Dakle, roditelji sa svojom decom se muče i raspinju i često odustaju zapravo od istinskog roditeljskog podviga i idu linijom manjeg otpora, prepuštaju da stvari teku spontano svojim tokom, bez da se mnogo mešaju u život svoj i život svoje dece. Nažalost, to je nešto s čim se suočavamo danas. I ponavljam, možda i vi imate ta iskustva. A sad zamislite neko ko je opredelio svoj život da radi sa decom u nameri da ne vodi mnogo brigu ni o tome koliko se žrtvovao, ni koliko je vremena potrošio, ni koliko će biti plaćen za to, samo pokrenut humanim osjećanjem i nadahnut blagodaću Božijom da je žrtva, da je život za druge smisao i da je to istovremeno ispunjavanje volje Božije. Zato, pre svega, važna je stvar da imate ovde hram, da se molite Bogu, jer bez toga nema ništa. Ono kad sam malo pre govorio, znam šta nije dobro, ali nekako sam, mi bismo rekli, stekao naviku, to je sporobio se nekoj navici i ne mogu da se oduprem. Tu je potrebna molitva. Molitvom treba da započinjemo svaki posao i da završavamo. Svaki dan da započinjemo molitvom, da nam Bog da snage, da se borimo u stvari sa sobom, sa bubicama u svojoj glavi. A onda na kraju dana da blagodarimo Bogu na svemu što smo prošli tog dana, jer uvek je moglo da bude lošije, a ipak svaki dan ako se trudimo, bit će i dan kada ćemo učiniti nešto što je Bogu ugodno. Dakle, važno je da svugde, a naročito na mestu gde hoćemo da se preobražavamo, da budemo bolji danas nego juče i sutra nego danas, važno je da imamo mesto na kojem se molimo Bogu. Tamo gde postoji želja da se preobražavamo, da budemo bolji, a svima nam je to potrebno, bez obzira ko smo i šta smo, od patrijarha do nekog čoveka koji radi bilo gde, vladika, sveštenika, monaha, svima nam je potrebno da budemo bolji. To ne može i bez pomoći Božije. A kad se molimo, ponekad i kad potpuno izgubimo snagu, ako imamo želju i obraćamo se Bogu, Bog će učiniti umesto nas i u našim životima čuda. Ja vas sve pozdravljam i molim se Bogu da nikad ne odustanete od toga da budete bolji. Ili da kažem u prvom licu množine, da nam Bog da svima da nikad ne odustanemo od toga da uvek se trudimo da budemo sve bolji i bolji, pa makar bi mi bili i nemoćni i nesposobni i formalno u praksi bili možda i sve lošiji. Ili nam se tako činilo, ako, ponavljam, postoji želja i trud ulažemo i ako hoćemo, onda je tu i blagodat Božja i sigurno ćemo biti mi bolji, a bit će onda bolje i svima sa nama, što je najvažnije, nama samima sa sobom. Neka sve Gospod blagoslovi, vi koji ste ovde neko vreme, da Bog da, što kaže, da svako što pre ode svojim kućama na neke drugačije uobičajene uslove života, a naravno i svima koji ovde rade, da Bog da snage i svakog svog blagoslova. Daj Bože. Da se trudite ovde od škole, pa verovatno ima i zajednički zanimanja. Ja, evo, samo ću još toliko reći, relativno davnih godina živeo sam, ili da budem precizan, do pre 7 godina u jednom manastiru u blizini Novog Sada, gde smo, nema mnogo veze, naravno, ni sa vašim uzrastom, niti sa onim što su možda bili vama ti, pod navodnicima, izazovi u ranoj mladosti, ali mi smo
u manastiru imali priliku da nam dolaze mnogi ljudi koji su imali možda i veće probleme nego vi, koji su konzumirali drogu i postali zavisnici. Onda smo osnovali čitav lanac tih zajednica, kupovali smo neke salaše tamo po Vojvodini i organizovali mogućnost da ti ljudi koji imaju takve probleme sabiraju se na jedno mesto, a mi malo iz pozadine da ih koordiniramo i pomognemo da stanu na svoje noge. Otprilike, možda je broj tih štićenika tamo u šest zajednica koje smo organizovali bio kao i vaš ovde, nekih 180 sve zajedno štićenika danas ima i veći broj su mladići nego devojke, naravno ima, oni su stariji uzrastom od vas, imaju oni koji su bili u braku i sa porodicama, ali hoću da kažem, imam neko iskustvo da ponekad kad mi činimo loše stvari, u stvari činimo loše stvari sebi i da često to ni ne želimo i da ponekad su i uslovi u kojima smo živeli i rasli takvi da prosto iz nekog protesta, iz nekog bunta, iz nekog kažnjavanja nekoga ili samo kažnjavanja, nismo mogli da razumemo da je nešto suštinski loše u krajnjoj liniji pogibao za nas i onda smo uskakali u vatru, a zapravo izlazili iz nje uvek opečeni. Tako da razumem i sve ove koji rade sa vama i molim i vas da njima pomognete da svi zajedno pomognu vama. U nastavku posete patrijarh Porfirije takođe rekao: danas smo evo posetili vaspitno-popravnu ustanovu ovde u Kruševcu i takođe hram koji je podignut u okviru ove ustanove. Iskrene čestitke pre svega onima koji rade ovde u ovoj ustanovi, a onda i državi, ministarstvu pravde koje je nadležno za ovu ustanovu. Pored čestitki, naravno, spremni smo i na svaku vrstu podrške, tim pre što je podignut hram, jer verujemo da razni problemi koji srećemo u društvu, bez obzira na to da li su psihološke prirode, da li su individualni, da li su zajednički, oni po pravilu jesu s jedne strane i odraz vremena u kojem živimo, s druge strane jesu pokazatelj, pogotovo kada je reč o ovakvim ustanovama, da i te kako imamo problema u porodicama i da ti problemi iziskuju brigu svih države koja je pokazala svoju brigu na ovaj način, a onda unutar institucija pokazuje se potreba za stručnjacima raznih profila, kao što su sociolozi, psiholozi, psihoterapeuti, lekari, pedagozi i tako dalje. U isto vreme znamo da čovek nije samo telesno biće, nego da je i duhovno biće i da pored drugih struka koje moraju biti uvedene u pokušaj da se mladim ljudima koji su štićenici ove ustanove pomogne, potrebno je da se pokaže pažnja, da se ukaže briga i o duhovnom aspektu onih koji imaju probleme. I kao što je to slučaj o bilo kojem čoveku, na bilo kojem mestu, o manjoj ili većoj grupi, na bilo kojem mestu, to je slučaj i ovde. I baš zbog toga, pored čestitki i vladika
David Kruševački je već svojim dosadašnjim učešćem i angažmanom u ovoj ustanovi pokazao spremnost crkve da da svoj doprinos što je moguće boljem prevazilaženju iskušenja u koja su zapali mladi ljudi koji se ovde nalaze. Moram da kažem da sam oduševljen pre svega poretkom i ustrojstvom ove ustanove i kako reče gospođa ministarka i sam sam imao takav utisak kada sam stao na vrata ove vaspitno-popravne ustanove, utisak koji mi je više ukazivao da je reč o nekom organizovanom kampusu na prvi pogled od higijene, organizacije prostora, a onda i utisak koji sam stekao nakon kratkog susreta sa štićenicima i razmene nekoliko misli sa njima. I još jedan put čestitke svima koji ovde rade, podrška, molitvena, siguran sam da je važna, a isto tako i podrška i uputstvo i savet da hram koji se nalazi sada na ovom mestu bude tačka u kojoj će svi imati mogućnost da se napajaju i onim što nadilazi naše moći i naše ograničene kapacitete, da se napajaju blagodaću Duha Svetoga koja je neizsumnjivo potrebna i ovde kao i svugde i u svako vreme.